Zorica je neko koga smo onako često imali prilike da gledamo u realitiju i neko ko je uvek bio u nekim raznim svađama, ali boga mi ove sezone je malo drugačija. Rekla si na simpatičan način da je poznaješ, imam neki osjećaj da si bila u nekoj svađi. Pa ko nije bio sa Zlorkom u svađi? Što se tiče Zorice... Znači Zlorka po tebe, jeli? Da, ne po mene, nego po većinu. Samo što neko će to reći, neko neće, neko ne sme, neko sme. Tako da za mene to je jedno stvarno zlo. Od žene dvolično, iskalkulisano, koje toliko upravlja, manipuliše sa ovim devojčicama unutra. Toliko je želja da se vrati i da se podmladi. Ali zbog čega, Marijana? Šta je njen interes? Pa, ne znam, ona toliko uživa kad kanali devojke na neki način. Meni to tako deluje. Kad god neka devojka uradi nešto loše u realitiju, pred toliko gledalaca, Zorica jedva dočeka da je napredna. Misliš da se sladi kada devojke urade neki loš potez? Da, meni to tako deluje, iskreno. I znam iz svog ličnog iskustva i iz iskustva mnogih devojaka koje su bile sa mnom, koje pomisle u jednom trenutku da ona stvarno ima dobre namere prema njima i gledaju kao drugu majku. Da li strah opoštovanja ili zbog nečeg drugog, stvarno ne znam. I ona im zabije nož u leđa. Da li će Ani zabiti nož u leđa? Kada kažeš druga majka, mnogi prognoziraju, samo je pitanje dana kada će Zorica da okrene leđe, pa Zorica ne može više ni da je sluša, to se vidi pore. Da, toliko mi deluje da ne može očima da je gleda, ali s tim... Mislim, imaju te neke njihove fanove, dobili su neke poklone, koliko se ja sećam ta pitanja kao da su njih super, tako da možda će to uticati da ona do kraja reality ostane u tom nekom prijateljstvu kao čista, nazovi čista, a zapravo ne može očima da gleda. To je moje mišljenje i uglavnom za sve što sam do sada rekla, ispala sam na kraju upravo. Dobro, zanimljivo. Hoćemo da pogledamo onda i poslednji highlight? Hoćemo, samo moram nešto da je pitam. Kada bi u meču bili na TikToku Miće i Zorica, ko bi pobedio? Joj. Ajde, brzo, brzo. Mrtva trka. Šta misliš? Boga mi, tu su negde. Ali ja bih bacala lepo Mići samo da uništi Zoku. Dobro.